Šok, u toku gledanje serije koju veliki šef svaki dan pušta s drugarima u večernjim terminima. Marko Janjušević je neutešen već danima, pa si ovoga puta dvoju od ostalih za drugariju samio se kod izolacije. U jednom momentu mu je prišla Ivana Krunić, koja zbog glavobolje nije mogla da zaspi, pa je kratko porazgovarala sa njim, a on je otkrio da je pričao sa psihijatrom. Proći će sve ovo, sve ima rešenje, sve je rešivo, niko neće umreti, jel si pričao sa nekim? Pitala ga je Krunićeva. Jesam, sa psihijatrom, odgovori on tiho. I šta kaže, zanimalo je za drugarku. Nema mi pomoći, rekao joj je on. Dobro je da si i dalje tako duhovit, nasmijala se Ivana.